Jeste bre igračini, dobrodošli u novi video, kao što možete pročitati iz naslova, za danas radimo kviz, ne, nisam ono teo da vam otkrijem, okej, za današnji klip, mnogi od vas me pitaju koliko godina imaš Marko, ja sam u fazonu, ja vam iskreno kažem koliko godina imam, a vi mi ne verujete, ja kažem da imam 20 godina, vi ste u fazonu, ne, imaš 15, imaš 16, ne, ja sam mislio da imaš 17, ne, ja sam mislio da imaš 12, ono, what the fuck? Tako da, za danas radimo kviz koliko je tvoja duša zapravo stara. Znači, da utvrdimo mi to moje godište. Ti koji gledaš, zaprati me na Instagramu ako već nisi. A mi ajde odmah da pokrenemo ovaj kviz. Ok, da krenemo odmah. Pokreni kviz. Gdje provodite većinu vremena? Na polju, u kancelariji, kod kuće. Kod kuće. Gledam serije, snimam klipove i to je to. Kod kuće, definitivno. Tu nema šta više da se kaže. Znači, takva sam osoba, ne volim izlaske, volim da provodim vreme kući i to bi bilo to. Kada ste posljednji put popili sokić? Ove sedmice, ovog mjeseca, ove godine, pre nekoliko godina kad sam bio dete. Ove sedmice, definitivno. Znači, ja ne pijem alkohol, tako da ove nedelje sam pio sok i to posljednji sok koji sam pio je limunada. Večera sam pio limunadu u kafiću, tako da. Eto, računa se. Izaberite slatkiš. Pa ja nisam neki ljubitelj slatkiša, najiskrenije, ali kad bih morao da biram, jesu ovo karamele. Ovo je sladoled. Sladoled definitivno. Na keca, sladoled mogu da jedem. Koliko mi date sladoleda, toliko ću pojesti, bukvalno. Da li ste kad bili u dugogodišnjoj vezi? Da. Koliko često gledate vesti? Svaki dan nekoliko puta sedmično, jednom sedmično ne gledam vesti. Što se tiče vesti na TV-u ne gledam, tako da ću reći ne gledam vesti, ali pratim na netu ono nešto, tako da, a to nije to. Koja je vaša omiljena prostorija u kući? Spavaća soba, kuhinja, kupatilo, pa kupatilo vjerojatno zašto puno serem. Dnevna soba ili drugo? Moja spavaća soba, vjerojatno se misli na sobu koju najviše boravim, to je ta soba. Definitivno, jer i tu snimam klipove za moje građane, veliki pozdrav za moje građane, volim vas najviše na svetu, subscribe se na kanal ako već nisi, a... Okej, what the fuck, šta mi je? Snimam ovaj klip u jedan ujutru, ono, spavaća soba. Kakvi ste kao komšija, jako loš, jako sam loš komšija, verujte mi, zato što puštam glasnu muziku, tako da ne biste volili da sam da je moj komšija. Ljuti komšija koji zove policiju, glasni komšija, taj sam komšija. Kako se opuštate posle teškog dana? Gledanje TV-a, čitanje knjige, alkoholom, to sigurno ne, druženjem, spavanjem, seks, opa, dobro, drugo, a za drugo i fazu slika nekog lika, koji kurac, i opilnim obrokom. Gledanje TV-a, ako tu mogu da svrstam gledanje serija, ili spavanje, znači ili gledanje serija ili spavanje, tako da, kako se opuštate posle teškog dana? Ne spavam odmah ako težak dan, ne mora znači da je bio, da sam umoran, ono. Tako da, gledanje TV-a misleći na to da gledam serije. Šta vam pomaže da napredujete u životu? Mudrost, tvrdoglavost, ljubaznost, realnost, iskustvo, ništa od navedenog. Iskustvo i realnost. Reću iskustvo. Iskustvo pomaže dosta, jer ja što više imam iskustva na YouTube-u, to ću više napredovati, jel tako? Koje od ovih emocija najčešće doživljavate? Samoća, ambicija, strah, upoštovanje, stres, prihvatanje. Ambicija, definitivno sam jako ambiciozan dečko, tako da reću ambicija. Pripremamo rezultat, ok, da li smo spremni da vidimo koliko je moja duša zapravo stara? Kaže... Mladolika duša. Okej, mladolika duša je samostalna i sa željom za lično napredovanje, slažem se. Mladolike duše imaju strast da uče. Ne. Ne volim da učim. Razvijaju sami sebe i iskazuju svoju slobodnu volju. Tačno. Ambiciozni su inovativni, preduzimljivi i ponekad samoljubivi. Samoljubivi, jel to znači kao narcis vamo tamo, sam za sebe, ja kažem sam lep i tako to. Ako je to, tačno je. Dobro, ali niste mi rekli tačno koliko godina imam. Ali su pogodili, mladolika duša, realno. Izgledam mladoliko, imam 20 godina, neko sa mojih 20 godina ima bradu, ne znam nija kako izgleda. Ja izgledam realno dosta mlađe, ne znam. Meni je to lepše, najiskrenije. Napišite mi vi u komentarima šta mislite oko toga. Da li je bolje izgledati mlađe ili nije, ili je bolje izgledati starije. Nemam pojma, napišite mi dole u komentarima. To bi bilo to što se tiče ovog klipa. Nadam se da ste uživali. Ja sam ovaj bukvalno klip snimio u jednom pokušaju bez seckanja, ja mislim ikakvog, bez grešaka. Hvala puno što ste gledali ovaj klip. Nadam se da ste uživali. A ti koji gledaš, subscribe se na kanal ako već nisi, kako bi postao član igračina. A mi se vidimo u sljedećem klipu. Ćao. Sam snimio klip na keca, bukvalno.